U organizaciji Kancelarije za mlade i Akademije sporta Kaspar, ljubitelji sporta, prirode i održive mobilnosti učestvovali su na drugoj po redu o rolerijadi u Velikom gradskom parku u Čačku, kojom je obeležen 12. avgust, Međunarodni dan mladih. Tačno u podne, jedno od omiljenih mesta mladih, ali i starih, okupilo je brojne učesnike na rolerima, ali i trotinetima i biciklama. Došla sam sa sestrom i danas ćemo da vozimo rolere. Ja dugo rolere vozim 5 godina otprilike. Radujem sam što sam došao ovde i doveo me tata i ja ću da učestvujemo na ovom programu. Pa vozim se ovuda, vozim se i kući kad stignem. Sa koliko godine si naučila da voziš? Sa 3. Događaj imao za cilj promociju zdravih stilova života, ekoloških prevoznih sredstava, tolerancije i aktivnog života među mladima. Trka nije bila takmičarska, već lagana, porodična vožnja. S obzirom da nam je cilj da ovaj dan obeležimo tako što ćemo poslati jednu lepu sliku iz našeg grada, mladalačke energije usputi promovisanje ekoloških prevoznih sredstava i zaštite životne sredine. Kada budete prolazili ovim stazama, vidjet ćete i jedne zanimljive porukice koje su smislili naši mladi, koje upravo poručuju negde i mir i toleranciju i zaštitu životne sredine i koliko nam je sve to značajno kao mladima. Rolerijada je bio završni događaj obeležavanja nedelje mladih koja je trajala od 7. do 12. avgusta, a u okviru kojoj su realizovane i druge aktivnosti kao što su filmske večeri i sportske igre.